Sada ćete nešto da vidite jako zanimljivo. Na spodnjoj strani dole na nuli piše razbiti staklo u slučaju da se zaglavite u liftu. Pa ja se ne znam kako moguće to, ako se zaglaviš u liftu, kako ćeš ti sa spodnje strane da razbiješ staklo? Kaže, u slučaju zaglavljivanja lifta razbiti staklo. Pa ja ako se zaglavim u liftu, ja sam se zaglavio, nema mi spasa.